Prva ukrepitev je Anže Jelar. Kje še iščete, na katerih pozicijah bi še radi ukrepili moštvo? Pa Jelar je došao, da, on je bio moja želja iz Imus i dobro da je sad došao, radi se o mladom igraču koji već puno igra u prvoj ligi, koji ima puno prostora za napredak i koji po onim karakteristikama koje ima, mislim da će dobro doći ovdje kod nas. Naravno, sad ide period adaptacije i brzo mora da radi, brzo da se adaptira, brzo da se pripreme, ali nas jako brzo čekaju konkretne već stvari. Što se tiče ostalih profila, trebaju nam praktično igrači u svim linijama tima, i štoperi, i u zadnjoj liniji, i u veznoj liniji, i u napadu svakako, tako da vidjet ćemo koliko će to biti uspešno. Dolaze neki igrači da ih vidimo na probu praktično, znači one svoje želje u vidu profila igrača, ne po imenu i prezimenu, nego u vidu profila igrača, vrlo jasno sam dao rukovodstvu kluba i oni na tome rade i nadam se da ćemo od igrača koji već preksutra dolaze na prvi trening da imamo sreće da neko može i da bude neka naša nova dodatna vrednost, da tako kažem. Priprave tokrat bodo še krajše zaradi Evrope, kaj posebnega? Pa dobro, da, Evropa je 4. jula i prošle godine smo kretali otprilike u to vreme, ovo vreme u koje krećemo, i sad bi krenuli bez Evrope, isto tako 7. juna. Utoliko nam je teže, toliko moramo više da radimo, brže da kapiramo, brže da se upoznajemo, bit će opet dosta promjena, odlazi dosta igrača ovog leta, doći će opet dosta igrača, ovi koji su tu očekujem da budu pravi domaćini i da brzo prihvati i pomognu adaptaciji novim igračima, a da budu nosioci dobre atmosfere, dobrog rada, da rade još bolje, ali ne mogu da rade kao su radili prošle godine, moraju da rade malo bolje, tu pre svega da mislim na Skubica i ostale igrače, jer su to igrači koji su pre svega Skubic ili Vidmar, koji su onako, da kažem, izneli prošlu sezonu. Naravno, ovo je timski rad i niko ne može da igra sam fudbal, ali očekujemo od njih, od ovih koji su tu, da pomognu u radu i sebi i onima koji dolaze i da nam svima bude bolje. Znači da radimo brzo, puno i da budemo apsolutno posvećeni onome što pred nama ide jedna druga godina interesantnije nego prošla, samim tim što smo u Evropi, tako da probamo da uz malo sreće u žrebu ostanemo što dalje, što duže, ali i sama kategorizacija smo u grupi onih najslabijih timova. Ovo je nešto značio, sad uz malo sreće i malo više naše volje, ako uspemo da skockamo jednu dobru ekipicu, što bilo sve moguće. Pa vidjet ćemo, idemo polako, utakmicu po utakmicu. Približno so znani nasprotniki, kakšne želje za prvo kolo kvalifikacij za Evropo? Pa želje su da ne idemo daleko, ako je moguće da budemo nego što bliže, ako bi mogli da to bude na teritoriji bivše Jugoslavije, Bosna i Crna Gora, recimo to su želje za to prvo kolo. Mislim da su to ekipe sa kojima bi mogli ravnopravno da igramo i da onda nijanse odlučuju ono medalja. Ne bih volio da odemo mnogo daleko ni zbog putovanja, ni zbog toga što imamo u rasporedu i tu utakmicu protiv Lica, već 13. a revanš 11. ali vidjet ćemo. Sve što smo ove godine uradili nismo dobili na lutriji ili na lotovu, tako da sve smo uradili nekim našim radom i kroz karijeru ne idem da se uzdam u sreću i ono što će da padne sa neba ili da se desi, ne igram igre na sreću, tako da ako bi se odlučilo prema meni, znam da nećemo dobiti nešto što ja priželjkujem, ali nadam se da je mnogo u Domžalama koji imaju više sreće na igrama tim, kao kolega Mile Stanković, čujem da je on nekad u prošlosti dobio na lotu, pa ako bi mogli njega da pošaljemo na taj žreb, verujem kako je srećnik da bi izvukao nešto po želji. Osebno, kaj bi vas zadovoljilo v naslednji sezoni? Pa zadovoljilo bi me da kao i ove godine, s tim što naravno da to bude na višem nivou, da budemo promoteri nečeg novog u slovenačkom fudbalu i nečeg različitog. I različito i novo je ove godine bilo i igra sa 3 špica, bez obzira da se radilo sistema 4-3-3, 3-4-3 ili sa 4 špica, 3-3-4 ili sa trojicom u zadnjoj liniji ili igra na offset koja je kod nas već postala onako, da kažem, normalna, daleko je to od toga da smo mi to savršili, da je 10 offseta na svakoj
utakmici ne nađete ni u evropskim ligama, svakog naravno u svojoj ligi, gde smo se igrali taktike, probali protiv najjačeg kluba da igramo i čovjek čoveka, probali i zonski protiv Maribora i da smo protiv njih ostvarili i neki pozitivan skor kad bismo sve to računali, da za sve to vreme se takmičimo vrlo uspešno, da menjamo sisteme, da menjamo igrače u sistemu, a sve u želji naravno da takmičarske na kraju budemo uspešni, jer takmičenje ne može da čeka da mi rešavamo bolju selekciju i ako tako budemo prepoznatljivi, znači da budemo u nekom delu i avangarda u taktičkom delu slovenačkog fudbala, što svakako jesmo bili. Da li će to nema neko sad priznati, da li će to neko analizirati, da li smo terali protivničke timove da se pripremaju na nas sa 3 špica, sa 4, sa 2, sa 3 u liniji, da li igramo na osi, da li ne igramo na osi i tako dalje, svakako da jesmo. Da li će nas hvaliti, da li će nas kuditi, to je uopšte nebitno. Znamo svoj put, vrlo jasno, znam kojim putem trebamo da idemo, što trebamo da radimo, to smo pokazali ove godine, tako da ću biti jako zadovoljan ako iduće godine se vrlo jasno vidi rukopis moj kao trenera, da ekipa u svakoj utakmici zna šta hoće, na koji način hoće, a fudbal je takav da ne možete svaku utakmicu pobediti. Želje su iste i nas i protivnika. Ako to dignemo na viši nivo, ne ako, nego kad budemo to digli na viši nivo, uveren sam da ćemo to uspeti da uradimo, onda ću biti jako zadovoljan, a verujem da rezultat ne može da izostane, da i tad moramo da budemo u malo boljem rezultatu nego što smo ove godine napravili taj rezultat. Naravno, sledan period selekcije, treninga, pripreme za evropsko takmičenje, za prvu utakmicu, a sve vreme moramo da selektiramo nekoliko igrača, imamo Jelara i da li ćemo imati još jednog ili 2 igrača, koliko ja trenutno sad znam, koji ćemo dovesti kao neka pojačanja koja već tipujemo. Praktično koliko vidim to je samo Jelar, koga znamo jako dobro i koga smo doveli, koga znamo igra ovu našu slovenačku ligu. Sve ostalo je jedna nepoznanica, ali to su rizici koji moraju da se prihvate i to i drugi klubovi imaju, ali dobro, tu smo, zato lep je ovaj posao i jedva čekam da uđemo u sistem treninga, selekcije i upoznavanja, na kraju kraja, prvo upoznavanja, pa onda selekcije sa tim novim igračima i naravno uklapanja u novu ekipu i opet to pruža sad nove mogućnosti, nove izazove, traže mnogo više energije, druge neke energije, jer mi nismo neko ko je već selektirao ovu ekipu, ova ekipa je napravila, imamo dve promene i sad kažemo, znamo koga imamo, napravili smo 2 promene, idemo dalje. Ali, opet, rekao sam u priči, to je sudbina mnogih klubova, tako i Domžala, ali utoliko veće prilike za mene kao trenera da pronađemo neka nova rešenja i da to sve na kraju bude uspešno. Najlepše hvala. Hvala i vam.